Dijana Kazirović iz Podgorice i Boban Lazić iz Beograda. Kreće prvo Dijana u timu Aleksandra Milića. Da li si dobro spavao, Viki Miljković, prva pesma. Ovde se nalaze mama i brat, dobrodošli. Bolje vas našli. Dijana je počela kao klinka, dakle, još pre 15-16 godina. Umeđu vremenu nastupala, igrala, pevala, sad se prijavila. Milija je u timu i slušamo pesmu Viki Miljković. Idem, a sve ću da ti usmem, sve da deliti umem, jedna stvar ovde nema par, kad nešto ističe ga stvorim, za to se do kraja i borim. Da li si dobro spavao? Najdraže ostavljam njoj, tebe jedini moj. Vi ste živjeli pre gde u? Temerinu. Vojvodina? Da. Pa ste sad u Podgorici? Da. Lepo. 11 godina smo dobili. Lepo, lepo. Lepo. Fino. Hvala. Evo, čuli smo Dijanu u prvoj pesmi, idemo dalje. Boban Lazić iz Beograda u timu Đorđa Davida, Bidan Mange Romale, Hari Žinović, Sare Roma. Ovde se nalazi ekipa od odelenje, Pači odelenje Đorđa Davida. Nego kako? Da, drugari iz tima koji navijaju za Bobana, znate ih iz takmičenja, samo što nemaju maske, nego moraju da pevaju bez maske. Ajmo, Bobane. Da sazna bila, da se da. Da sazna bila Romale, aj, da sazna bila majorasko drja. Bida mange, čavale, bida mange, romale, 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 bida mange, čavale. Opa! Nešto je bosanac odvalio, pa se Jana umrla od smeha. Ali ipak dala glas. Krila su dali, keci dvojku. Dobre, dobro je, dobar početak. Bida manke, čaba. Opa, hvala Bobane, hvala. Idemo dalje, ponovo Dijana Kazirović iz Podgorice. Druga pesma. Aleksandar Milić radio sa njom. Severina, u pitanju je pesma Grad bez ljudi.
E sad da vidimo malo kako je elegija, kako je emocija izlazi, jer ova pesma to nudi kao takva. Za sada dva glasa za Bobana, jedan za Dijanu. Ne mora ništa da znači, ima još mnogo glasova u igri. Gledaš u mene očima gladnog sjevera, osjećam mraz u grudima, jer sam te izgubila. Znam, umire ljubav, tišina sve mi govori, u pobjedi i porazu, ti samo si u prolazu. Sam grad bez ljudi, pobjednika kako gubi, anđele na stubu srama, djecu koja plaču sama. Vidjela sam snijeg u maju, đavola u bijelom raju, ali ne i muško koje zna trajati u dvoje, takvi valjda više ne postoje. Interesantno, evo i Snežana je dala glas sada za nju. Da. Traže rešenja, a sad sve gledaju oni, prate svaki detalj, ali ipak je četvrti krug u pitanju. Da, da. Iz ranijih iskustva prethodnih godina znam da se ta lestvica sve više podiže. Vidjela sam grad bez ljudi, pobjednika kako gubi, anđele na stupu srama, djecu koja plaču sama. Vidjela sam snijeg u maju, čavla u bijelom raju, ali ne i muško koje zna trajati u dvoje, takvi valjda više ne postoje. Četiri, dva, četiri, dva, dalje. Četiri, tri. Na kraju se promenila malo situacija, ali ovu prednost od četiri glasa u ovom duelu ima Boban Lazić iz Beograda, koji odlazi sigurno u baraž, to je Davidov predstavnik. Čestitamo na baražu, čućemo i vas svakako. I bilo je dva, pa je dobila i treći glas devojka, Dijana Hazirović iz Podgorice, Crna Gora, 25 godina, tebe manje poznajemo, ovo je tvoje drugo pojavljivanje i žiri je rekao pola-pola. Ana, Snežana i Violeta su glasile za tebe. Da čujem šta kaže Ana. Dijana, dopala mi se Violetina pesma. To je bilo jako lepo. Naročito refren. Pa to su hitovi, Ana, nema tu, to je. Ne, njena interpretacija pa mislim, mi se dopala. Za razliku od originala, jel? Nije za razliku od originala, nego si ubola taj Violetin izraz, to se meni dopalo. I druga pesma je onako bila malo klimavija, ali si se iščupala i u njoj i otuda moj glas. Hvala vam. Preslatko jedno biće, lepo se obukla za takmičenje, onako stilski, baš kako ova scena i zahteva. A što se tebe, Bobane, Laziću tiče, ja sam očekivala više glasova. Da budem najiskrenija. Jer prva pesma, ovde smo diskutovali o toj tvojoj interpretaciji. Meni se to dopalo. Zato što si otpevao na neki svoj način. Vidi se tu uticaj Đorđa glumca. Čekaj, kako Jelena ono kaže, parenje? Kako si rekla ono? Medvedi se pare. Ne, meni se ta njegova doza, vidiš... Koliko se razlikujemo, meni se njegova doza agresivnosti dopala. Nije mi smetala. Bila je u funkciji pesme. A ovaj, njima nije. Meni se baš simila. Pa mi smo navikli, vidi, mi smo navikli Bidu da slušamo interpretaciju Olivera Katarine ili recimo Verice Šerifović i tako dalje. Ali ovo je neka... Gordana Jovanović. Ovo je njegova verzija koja je prilično dobra. Ovo je verzija Harisa Džinovića iz Sare Roma grupe. Pa dobro, nije toliko režao. Nije. Ovo je njegova verzija i to je najvrednije u tome sve. Ti si dao svoje pečat i mislim, baš si bio sugestivan tu. To mi se dopalo. Druga pesma takođe, vrlo zanimljiva i evo ti. Zahvaljujem. Iako je meni prva bila zanimljivija, iskreno ti kažem. Jelena, izvoli. Pa upravo ovo što je Ana rekla, to je prava reč. Sugestivan si bio. Da. Verovalo ti si. Ne da nije bilo parenje medveda u planini, nego smatram da odmah sam ti dala glas zato što je
tvoje donošenje jedne romske pesme kao jednog belog čoveka bilo majstralno, odglumljeno, pod jedan. Pod dva, sa puno strasti i emocije. Drugo, treće, vidim da je ovo verzija Sare Roma, oni su malo i potencirali taj malo scensko-muzički preterivački način romskog pevanja, što se meni generalno dopada. Haridžinović je tu imao jednu ulogu onako i glumca i pevača i baš je to bilo ovako kako si ti izveo, baš mi se dopalo. I imaš jednu mangupsku gradsku notu svemu tome, da kažem kulturnu, koja se meni dopada, i koliko god ti režao, bio agresivan, uvek je to u nekoj granici mangupluka gradskog, e tako. Divna boja glasa, moram to da kažem. Sa druge strane, Dijana, u odnosu na Bobana si bila neubedljiva. On je odglumio, u nekim momentima možda i preglumio, ali njegova strast, njegova želja i sve ono što ti večeras nisi imala je pobedila. Zato sam dala Bobanu, ne tebi, glas. Dobro. E, pošto smo piškili, onda Bosanac možemo sada i da izložimo nešto. Izvoli. Prvi kandidat. Nije to bilo meni za peti krug. Očekivao sam mnogo više, mnogo sređenije, mnogo bolje, mnogo tačnije, mnogo više sigurnosti u tom tvom nastupu. Eto, što se tiče ovog našeg momka, vidi ovako. Kad se gleda ukupan utisak, postala je borba, želja. Međutim, da bi pjevao jednu pjesmu, romsku pjesmu kao što je Bida, da bi svirao rock'n'roll, moraš da živi život rock'n'roll. Da bi ovakav nastup pravio sa ovakvom pjesmom, koja je klasika nekakve na našim prostorima romske muzike, morao bi malo ili da sviraš sa njima, da pevaš sa njima, da živiš malo, samo da završim, možda griješim, u smislu nečega što i Dje je bio Rom i bio Beograđanin. I to je bilo jedno sa drugim nije moglo da prođe i nikom. Međutim, ti si meni djelovao malo izvještačeno, namješteno suviše i nisam ti ništa vjerovao od onog kad si davao dert, drugo igrao si ko da si roker. Isteo nešto, Laziću, kažeš? Ne, hteo sam da kažem da sam odrastao sa Romima. Pa što to nisi to primenio? Pa primenio sam koliko sam mogao. Vi niste nije osjetili dovoljno, to nije i... dovoljno. Nije dovoljno. Znaš zašto to govori? Ja sam svirao dosta i čak sam svirao u jednom orkestru poznatom Romalen, koji više ne ali koji je bio najbolji romski orkestar. I onda sam mnoge stvari shvatio da je način života velika stvar kad hoćeš da pevaš neku drugu muziku koja nije bliska tebi i tvom životu. Eto, to je, odnosi se na sve Hvala. Kandidate i pevače. Hvala. Dakle. Dobro, Marija? Što me, Đorđe, niste zvali dok ste spremali ovo? Takav bio dogovor. Pokušava, ajde, reći ću. Ovo je broj jedan. Broj dva. Ovo što je rekao Bosana za ovu prvu pesmu, kandidat broj dva, stoji. Ali kod tebe se uporno vidi, stvarno se vidi borba. To je ono što ja volim da vidim kod svakog kandidata. Ne kod kandidata, nego kod izvođača. Tako. I taman onda kada misliš da si gotova i da nemaš snage, vadiš ne znam koje oružje i vidi se stvarno žar i boljba i borba i želja, ali meni je užasno žao što Đorđe kao da ima neki, kao da imate zajednički problem, kao da ne može da te nađe, ne možete da nađete najispravniji put kojim treba da se ide, makar za takmičenje, ovo će na poslu i na terenu proći šta god da pevaš. To je neki moj utisak, jer još uvek se nije desila pesma ili ti kruga, ovo je već sada peti put, kako se pojavljaš da smo rekli, to je to. Nego šarate. Možda nešto tu ne mečuje, Đorđe. Možda se nešto ne mečuje. Me razumeš? Ne znam. Mogli ste bar borbu onda da nagradite? Mogla sam. Ali dobro, ideš. Ali išao bi svakako u baraž. Razumeš? Isto ti se... Anyways, da. Samo bi okay. Jednu malu digresiju na Mariji, na ovo. Oni ako bi išli na siguricu, Marija, ako on ne bi ovako išao sa eksperimentom,
ništa napravio ne. Ne mora da znači, on sa ovom pojavom i sa ovom energijom mora da ima sebi put i utaban program da mu verujemo, da kažemo to je to. Maro, ovako skreće pažnju na sebe. Tamo sam to teo da kažem. Skrenuo je pažnju na sebe. Veruj mi, meni je ovo bilo interesantno. Zaista mi je bilo iznenađujuće s njegove strane. Niko ne kaže da je loše. Da. A sigurica te vodi u kanal. Veruj na neki svoj način. Dobro, kaži za kandidatkinju jedan, imaš nešto kažeš? Meni je bilo to mlako, osrednje i neubedljivo. To je generalni opšti utisak. Da čujemo, Viki. I kulturna sigurica. Što se tiče kandidatkinje Dijane Hazirović, meni je to bilo jako lepo, s obzirom na senzibilitet tvoj. Ti si jedna prava damica, slatka, fina, lepo upakovana, nežna, plavuša. Ti si tako i pevala. Pesma Da li si dobro spavao ne može da se peva niti agresivnije, niti čvršće, niti nekako drugačije. Prosto je takva pesma. On je dobro otpevala, dobro. Da, jako je lepo otpevala. Kažem, ja jednu zamerku tebi ne bih našla u toj pesmi i to se meni baš dopalo. Eto, baš mi se dopalo. Mislim da si ti kandidatkinja koja je čak najbolje u takmičenju tu pesmu otpevala. Stvarno je bilo jako lepo. Hvala vam puno. I apsolutno si zaslužila moj glas. Što se tiče druge pesme Severine, i to je bila dobra gluma, lepa dinamika, lep izraz. Meni se tvoje izvođenje večeras baš dopalo i čudi me da samo tri glasa. Mislim da si trebala da imaš više, mislim da apsolutno zaslužuješ više, jer se tako kaže mi lepa i nežna i nismo svi isti. Nismo svi fajteri, nismo svi razbijači, mislim ja jesam, ali kažem ne mogu da merim po sebi. Tako da ti kao paket za Zvezde Granda baš mislim da trebaš takva produkcija i to je meni bilo super. Bobane. Dobroveče. Dobroveče, Bobane. Lepo je to bilo. Sad možemo da polemišemo, to je stvar ukusa, da li je nekom bilo preafektirano ili nije. Činjenica je da jeste, jer smo svi to primetili i možda bi trebalo 10% umanjiti. Ne, i tu sad oduzeti sve to, jer ta pesma i treba da se izvodi na taj način, ali u meni to bilo odlučno. Dobro, ma ti si bio super, bre, da ti ja kažem. Pusti i meni njih. Je bilo, da. Interesantan, mislim, koliko imamo mlakih takmičara i onako jednostavno prođu kroz ovu scenu, niko ih ni ne zapamti, tebe ćemo zapamtiti, prošlo. Znači, ali čujemo Đorđa. Bole, što se mene tiče, hvala ti, mislim da si bio taman kako treba. Hvala. Sa možda dve stvari koje ću ti ja prigovoriti, ali ja sam apsolutno zadovoljan sa tobom. Ono što je Marija rekla, pa imam ja neke svoje adute u glavi kad si ti u pitanju i ne želim da te pustim olako, a ja ću te zvati. Nadam se da ćeš se odazvati. Hvala vam sve. Okay. Dobro. Marija, ništa, samo da te vidim. Čisto faca da te vidim. Mili, izvoli. Dijana, prvi deo obe pesme je bio za tri glasa. Ali drugi deo, čim si ti malo oslobodila, je bilo za četiri glasa. Yes, žao mi je što to ostatak žirija nije čuo, radi toga što stvarno se otvorila. Ja moram da kažem, kod svih kandidata koji su skočili od nule u četvrti krug, sad u ovom krugu se pojavljuje još jedna ta nus pojava da njima treba da uđu u šou, nemaju taj osjećaj, ja moram od starta, nego prvo su pažljivi i onda, kao što je Dijana uradila, odlično si otpevala, pokazala si da možeš i pokazala si da ti možeš da odeš u peti krug. Ja mislim da u svakom slučaju zaslužuje baraž, zato što... Polako, mili. To je moje mišljenje. Zaslužuješ radi toga što si drugi deo pesme otpevala tačno kako trebalo. Ovo se videlo da je psihološki efekat, da nema veze sa pevanjem, mili, talentom. Mili, ona je celu prvu, izvini, ali celu prvu pesmu je otpevala odlično. Je, ali prvi refren je otpevala slabije od drugog, a na drugom se otvorila skroz. To su takve nijanse i... Pogledaj kako se sredila, molim te. Pa dobro, to je šou, to je Zvezde Granda. Ajde, Sale, pusti ovu osjećaj. Čekajte, ljudi, polako. E, nemoj da čekamo, stalno kad nešto... Čekaj, mili. Kad vidimo ko je sve do sada ispao. Kad vidimo ko je sve do sada ispao. Dijana. Prema tome, ja ne mogu ovog puta, razumeš? Ne, od Dijane nije ispao. Da ti ne dam glas i moram. Da, Sale! Čestitamo, Dijana, pružena ti je šanse. Prema tome, još nama se ti raspevaj. Do baraža. A za baraž jeste. Mislim, možete da klimate glavom, da ne klimate glavom. Ja mislim da ona sa ovom prvom pesmom, Viki, treba...
Ako nije za prolazak, mi ćemo to videti kad je uporedimo s ostalim kandidatima i to je to. Vrlo dakle. Lako i jednostavno. Super, sjajno, radosni smo zbog toga. Izvolite, iskoristite, imate još po jednu šansu, dakle nije kraj. Evo, neka to čuju i ostali kandidati koji u ovom trenutku čekaju svojih par minuta. Prema tome, do posljednjeg trenutka nadajte se, ali pre toga morate da date sve od sebe. Idemo dalje. Hvala. Hvala vam.